Здравствуй. Здравствуй. Здравку. Зора. Пошкинска, я сказал. Силвио Марич. Хорошо. Здравствуй. О, добрый день, почтование. Извольте, извольте, сидите. Как сте? Како? Сте, добро. Хорошо. Хорошо. Добил сам ваш позив, реците. Здравко. Здравко не ту и Зоран не. Я, Марич, мистер Марич, я о посо, джоб. No problem, no problem, no problem. Манджукич. Марио Манджукич, да. Лова. О, Манджук продая, Русия, браво, може. Манджукич. Нет! Тест! Тест? Что тест? А, прво тест. Може тест, може. Манджукич на тест. Манджукич на тест. Бистри. Бистри. Добар, брз, брз, гол. Он супер играч. Одличан, одличан он играч. Доктор, добар, доктор, преглед може. Све може. Колко пара? 20 милион. 20 милион. Само да Здравка назовем, морам назвать Здравко не ту и ми. Хорошо. Окей, окей. Алло. Здравко, ти си. Evo, ovaj Rus mi je došao da cijelo jutro me gnjavi za Manđukića. Ma znam da ga ti ne bi prodavao, ali šta da radim sad, čovjek lovu donio, da, nego šta? Koliko para da mu kažem? Da ga odbijem. Da mu kažem, aha, oni nude 20 miliona. Dobro, dobro, znači 25 da mu kažem. 25 pa da ga odbijem, okej. Može, ajde, može, hoću, bok, bok. Zdravko kaže 30 miliona. 30 milionov, 30. 30 miliona. Ne, ne, Manđukić. Dobar, dobar Manđukić, Ajax, Hajduk, gol, super, dva gola i penal. Jedan. 30 miliona. 30, može. Test prvo, može. Hrašo. Može. Bravo, bravo, hrašo. Bravo, 30 prvo test i može novca. Može, bravo. Ajde, idemo na test, na test. Idemo po tog Rusa, zvao me s telefonom, on je sad stigao navodno i to ono, oni su jako zainteresirani. Ne znam, ne ide mi se baš tamo. Ču, ne ide ti se, ne ide ti se ono. Pa za ovo ti se ide, mislim, ne razumijem, šta? Kako imaš tamo, šta ima tamo, kakav je klub? Šta, ja ne znam kakav je klub, šta ja znam kakav je klub. Kažeš da si od malena voliš taj klub i prvi na gol zima, ljubiš grb, pa znaš kako to ide. Nisam navikao na zimu, ovdje sunce. Nisi navikao na zimu, pa šta si igrao, šta si mislio ti, po ljetu igrat samo? Šta si poludio? Nisi navikao na zimu, za ovo će ti biti toplo tamo ovo. Ni ništa se ti ne brini, ja ću ti sve riješiti, ti se ništa ne brini. Ti samo budi ono kao ti si zadovoljan, ti bi htio tamo igrat, od malena ti gledaš taj klub, pratiš. Ja ne znam ni kako se zove, nemam pojma. Ja ću vidjet lovu, ja svoju. Novci, novci, stalno novci, bit će novci, rekao sam, tvoje je da treniraš, nemoj se ništa brinuti oko novaca. Napravit ćemo ti ugovor, ne brini se ti, dobit ćeš ti sve, pa novci, pa nije, čekaj, ti meni vjeruješ ili ti meni ne vjeruješ? Idemo sad da ti ja pokušam. Sad ćete vidjeti, brz, dobar, hitri, Manđukić, harašo, harašo, nema problema. Nije harašo. Ma hitro se... Ne, ne, dobro, sve, brz, brz on, ide on, dobar on, sam on, sve, driblja, brzo, brzo. Nemoj mi sporo voći, čuo, da vidi on da ti... On mora vidjeti da ti ideš, da je on to. Nema problema, sve okej. Reci mi, je li bilo kakvih uleta? A bilo je svega, bilo je. Ajde, ispričaj nam neki ulet. A ne znam. Šta ti onako ostalo u sjećanju? Ne znam, bilo je svega, ono, da dođem... Na WC i tak, te neke stvari, tako da ono... O, cure za tobom? Da, da, da. U muški WC? Da. Mađa, gaz, gaz! Ajmo! Hej! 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 Očem bistri igrok. Brz, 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 dobar, dobar. Zdravstvuj. Brz.
Jel ti znaš kako? Ja. Hitri, hitri, dobar. Hitro, dobro, dobro. Sad idemo o, preciznost. Parašo. Preciznost, kako se kaže preciznost na ruski? Ma nemaš ti pojma. Ne znam, ne točnost. Točno. A točno, parašo. Da, vidiš ti kako on dere. On, kad on to dere. Harašo. Super, sve u gol ide, sve. Harašo. Sve u gol. Evo, izvolite, izvolite vi. Samo vi izvolite, stani ti. Neko on ide, pusti njega. Kakav si reci mi? Nisam dobar, neću. A nemoj mi sad govoriti, nisi dobar, neš ništa pogoditi. Ja sam sve riješio. Ti se samo drži onako kako sam ti rekao. Znači opušten si lagano samo i to ono. Ja sam sve sredio. Samo se smiji kako ne dobro, ne dobro, ne dobro. Ne. Ma znam ja, pusti meni, odi, ja sam sve riješio, ne brini se ništa. A, pa znaju. Poznaješ, a? Poznaju. Pa da, o, preciznost, preciznost. Točnost. Točnost, parašo, da, poznaješ, poznaješ ti, poznaješ ovo, ono i to. Čekaj malo, šta je ovo? Ništa, sad malo ćeš pucat po golu i šuti, samo se, rekao sam ti, smij se, samo malo ćeš pucat i gotovo. Jednog dana ćeš vjerojatno nastaviti svoju bogatu karijeru negdje. Bio si u Njemačkoj, reci mi, kad bi mogao birati, gdje bi išao? Njemačka liga mi se svidjela, tamo sam igrao prije i tamo mi bi bilo dobro da se opet vratim, znam jezik i sviđa mi se taj njihov nogomet i mislim da bi se vrlo lako uklopio tamo kod njih, tako da ovaj... Mara, dobro. Odlično, ne u nas čovječe, tamo, harašo, dobro. Harašo. Pa rekao sam ti ne u nas tamo, dobro, mali, dobro, ne, znaš, dobro on puca to. Harašo. Tamo sam rekao, harašo, dobro. Ide, precizan, dobar. Rusi znaju to ovom. Harašo. Tamo sam ti rekao, tamo ne prema nama. Dobro, sve okej. Oće tebe, oće. Mandžukić. Pa dobro, Mandžukić košta. Tako da ništa se ne brini, ti samo te preglede, samo da to mi prođeš, taj pregled mi je bitan ovo ono. Da si mi zdrav. To je da si mi zdrav. I ako te nešto boli, zdrav si. Dobar dan. Izvolite, učite, doktor nas očekuje. Dobar dan. Mali, kako je? Zdravstvuj. Do you speak English, no? Njet. Šta ću ja sad s njim? A ne znam. Zgledit. Vi izar tvar. Njet. Torbava. Njet. Torbava. Njet. Šta ćemo? Pa mora biti tu. Halo, Mara. A slušaj, imamo problem sa Mario Veliki. Mario ima tešku bolest, tešku neizlječivu. Gledaj, ja ti to ne mogu na telefon reći. Ti meni moraš doći ovdje da mi u četiri oka popričamo. Veliki je problem. U čemu? Šta je sve? Dinamoitis. Teška i neizlječiva bolest. Šta je sad to, dinamoitis? Dinamoitis, je... rekao sam ti, teška neizlječiva bolest. Evo, samo toliko. Pa šta je to? Pa šta je to? Slušaj, to je bolest koja je teška i neizlječiva. Ali postoji lijek. Žestoko navijanje, hektolitri piva, on je općinjen Dinamo. Zaluđen Dinamo? Zaluđen Dinamo, tako je. Zaluđen Dinamo. I šta, ne može igrati u jednom klubu? Šta? Gledaj, to takvi ljudi padaju u euforiji kad daju gol, a to je upravo kod njega. To ti je dinamoitis. On, nažalost, ne može u jednom pa ne kaže, mi ništa mi ne kaže. Joj, doktore, hvala vam puno, nema nikakvih problema, budem ja s njim. Još, zamislite, ništa mi ne kaže, pitam zdravo, ovo ne. Morat ću s njim razgovarati. Dobro, doktore, ništa. Omamljen je novcima bio, vjerojatno, ali jači je Dinamo od njega, razumiješ? Jači mi to raditi, doktore, sve u redu, ja ću s njim porazgovarati. To, ako bude šta trebalo, mi ćemo se dogovoriti, tu može, nema nikakvih problema. Može, okay. Može. Šta, treba ti kažem ovo? Ništa mi ne govoriš, katastrofa. Ma znao sam, rekao sam ti, nisam mi da kažem do kraja da sam bolest. Pa dobro, ne kažeš ti mi. Ti si rekao sve da je u redu, vidiš. Lud sam za Dinamo. Pa šta si poludio ti ovo? Njet, harašo. Harašo, ne problem. No, njet, harašo. Idemo do kluba pa ćemo biznis, se riješiti. Biznis, njet. Biznis, good, ne problema. Do kluba, Dinamo. Vrać, no njet, harašo. Vrać, ma vrać, kud ti vraća sad. Ti ja znam. Mandžuki, njet, harašo. Kako njet, harašo? Njet! Ide, dobro, precizno. Doktor, vrač, njet, harašo. Kakav vrač? Doktor. Njet, harašo. Napravit ćemo još jedan pregled. Nije problem. Djevuška. Šta djevuška? Djevuška, 20 milijona.
djevuška. 20 milijuna. Djevuška. A djevuška može, može djevuška i djevuška. Ne može, ne može, ne može, ne može, ne može, ne može.